Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima. Po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja, svojevrsna gastroavantura, uverit će vas da je zaista tako. Poslednja domaćica ove sezone, Tina, je rođena u Šatrincima, malom selu nadomak Iriga, gde je i odrasla sa roditeljima, dve sestre i bratom. Živeli su u slozi, ali vrlo skromno i sva deca su, kaže ona, od najranijeg detinjstva naviknuta na ozbiljan rad. Sve smo živo radili, što god je trebalo, pomagali i mami i tati. Nismo imali slobodnog vremena da kaže sada neću ja to, nema, to nije bilo nekad uopšte. U takvim okolnostima nije čudo što je škola bila u drugom planu, pa je Tina sticajem okolnosti završila samo pet razreda osnovne škole. Kod nas do malo selo nije bilo samo pet razreda i ti pet sam završila i to je to sa njima na njivu. Moglo je da se ide dalje negde, a moji nisu bili ni mogućnosti da ja idem dalje. Već sa 17 godina ona je upoznala šarmantnog Milana, sa kojim je posle samo mesec dana poznanstva odlučila da započne zajednički život. Tako, mladost, ludost. Upoznali smo se i za mesec dana ja se udala. Mlada, ali vrlo vredna, Tina se nije libila ni jednog posla. Supružnici su se bavili poljoprivredom, voćarstvom i vinogradarstvom, po kome su Kovačevići danas i poznati. Ja sam sve živo radila. Posla je puno bilo, ja mlada, ako treba da drljam, ako treba da špartam, sve moguće sam radila s traktorom. Iz traktora u kola, na pijacu sam svaki dan išla. Tako da stvarno naradili smo se jako puno. Tina i Milan su u braku dobili i na put uveliko izveli dvoje dece, kćerku Vericu i sina Miroslava. Isto tako supružnici su se bavili i hraniteljstvom, pa su odgajili još dve devojčice. Ta jedna je otišla, baba je posle odvela, a ovu sam ja odranila, u školu išla, udala se i onda je Mire zaposlio i ona sad radi kod nas, ali sam je, ko moje rođeno gledala. Svi su zajedno bili. Takva kakva je, domaćica je i svoju snajku Anitu prihvatila kao rođenu kćerku. Možda taj odnos je jedan od posebnih iz razloga što sam ja, nažalost, vrlo rano ostala bez majke, ubrzo posle toga i bez bake koja mi je u tom momentu bila zamena za majčinu ljubav. I u tom momentu sam mislila da više nikada neću osetiti tu majčinsku ljubav. Međutim, moja svekrva Tina mi je nadoknadila sav taj nedostatak. To je bio trenutak kada sam ponovo osetila da me neko toliko voli, poštuje i ceni. I jednostavno naš odnos je predivan. Svaja mi je što nema niko. Snajka za primer, pa takva i svekrva, za koju Anita ima samo reči hvale.
u bilo kojoj situaciji, bilo kakvoj nevolji, uvek je tu da nam se nađe, da pomogne. Nikada ni u jednom trenutku nije rekla da je nešto teško, da nešto ne može. Tako da ja bih rekla da je ona jedna savršena žena, majka, svekrva, baka. Titula bake je domaćici nesumnjivo najdraža, pa njenih 6 unučića pored nje zaista uživaju. Ona je tu uvek puna podrške za njih, jednostavno njihov oslonac u životu. Oslonac je čitavoj porodici, a upravo su Tina i njen suprug svojevremeno osnovali vinariju koju danas sa velikim uspehom vodi njen sin Miroslav, a za mamu kaže da je izuzetno uporna žena. Za ovaj neki uspeh mora neko da ima svoj stav i da bude siguran u sebe. Ona je uvek bila neko ko je predvodio. Jeste da je malo tvrdoglava, drugačije ne može nikako. Jaka i dama sa stavom, Tina, sada već i prabaka, je svojevremeno uspela da pobedi i najtežu bolest, trudeći se da njena porodica kroz taj period prođe što bezbolnije. I kada je bila u svojim najgorim danima, ona je svu svoju snagu uložila da pomogne svima nama, da nam učini da mi ne osjećamo ni jedan dan tog njenog lošeg perioda. A hvala Bogu, sve se završilo kako valja. Baš tako. Pa Tina, iako sada ima mnogo više vremena za uživanje, i dalje sa zadovoljstvom radi i pomaže sinu. Naročito u restoranu koji se nalazi u sklopu vinarije. Pravim za ceo restoran zimnice. Ja i vari, i tušiju, i kupus, kiselini, sve moguće. Majka mi dosta pomogla u restoranu, gde ona dosta jela, implementirala i uvela stara vojvođanska jela. On preuzeo sve, a ja sam spoljnik, kao momak. Osnove kuvanja Tina je naučila još u ranoj mladosti, u roditeljskoj kući. Moja majka je bila vrhunska kuvarica, a ja sam se bacila na nju, uzela sam sve od nje. To je jedna žena domaćica koja ima more recepata i puno stvari koje se mogu od nje naučiti. Među svim tim receptima ima i onih za koje je domaćica više puta nagrađivana na raznoraznim kulinarskim smotrama. Posebno je ponosna na specijalitete koji su na jednom takmičenju u Novom Sadu osvojili prvo mesto. Pravila sam kuglo i mladenačku pogaču koja je lisnata. Eto, sam dobila 2 zlatne medalje. Ovo su mi najomiljenije zato što je bilo iznenađenje veliko. A ni moji nisu znali ni da sam pravila uopšte. Samo kad su proglašavali, su saznali. I nije to jedino čime se ova šarmantna dama diči, budući da je redovna i na vinogradarskim takmičenjima. Svake godine ja najveći groz imam od 1,5 kg i od 2 kg, kako kad. Ali kad mene nema, onda nema ni grozda velikog. Ne sumnjamo. A kao i kod svake prave vojvođanke, tako je i kod nje nedeljni ručak obavezan. Mi smo navikli od detinjstva da je ona neko ko nas okuplja, nedeljni ručak. To je nešto što je tradicija od kako znam za sebe. To mora biti supa, sos, meso, pa onda treće jelo, pečeno meso i tako to. A nakon toga obavezno neizostavni kolači. Da li je to neka pita od jabuka, da li su to neke oblatne, da li je to neki kolač sa višnjama, uglavnom uvek bude nešto različito. Sve po redu. Pa će tako biti i danas. Tinine drugarice polako stižu na finalno druženje ove sezone, a pred kućom Kovačevića sve je spremno za doček. Domaćica u velikom društvu, a na stolu dobrodošlice za svakoga po nešto. Od pogače, mezetluka i raznih slanih peciva, preko punjenih kruški, sira i salata do slatkiša, među kojima je i čuveni, već nagrađivani Tinin kuglov, kao i lepo dekorisana torta, naravno sa imenom ove emisije. Tu je i osveženje za dame, koje sada već pomalo nestrpljivi domaćini željno iščekuju. Evo ga kombi! Raspoložene devojke su stigle, spremne za finale, a setile su se i poklona za domaćicu. Dočekuje ih i podmladak kulturno-umetničkog društva Zmaj iz Iriga, u kojem igra i jedan od Tininih unuka. Hajdu kola, svira, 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 srce dira. Hajdu kola, brate moj, kola igra teče znoj. Svira, svira, ne da mira. Slatke devojčice i dečaci u narodnim nošnjama predstavljaju se sremskim igrama. Hajdu kolo, svira, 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 srce dira, stani niko do mene, da mi srce ne vrede.
Dočekala su nas deca iz Kuda. One su me posebno oduševila. Oduševile su me nošnje. One se jako puno razlikuju od onih nošnji koje se nose u mom kraju. Zaista neodoljivi. Klinci su se ozbiljno potrudili pa su ih devojke sa puno pažnje pratile sa osmehom na licu, veselo cupkajući. Igra im je bila fantastična, bili su posebno veseli, nasmejani i to je na mene ostavilo baš ovako poseban utisak. Gošće su mlade folkloraše nagradile gromkim aplauzom, a zatim požurile da se što pre pozdrave sa domaćinima, ne krijući oduševljenje preslatkim igračima. Ovaj doček je bio fantastičan. Dobar dan! Dobro nam došle. Pošto vi imate vinograde i grožđa, ovo je od naše ekipe jedna tamljanika i još jedan nekog belog grožđa, da to posadite da vas seća na nas. Evo, izvoli. Hvala. Lep gest Tininih drugarica. Imamo još nešto za vas. Imamo za vas još nešto. Ovde vam poklanjamo nešto što vi jedino znate šta je to. Jedino A ja. A vi ćete se potruditi da to prenesete tamo gde je potrebno. A ja vam poklanjam ovaj kamen u znak da započnete još jedan kamen temeljac za neki najbolji objekt. Za budućnost. Epo, baš lepo. Hvala vam velika. Drago mi je da smo pogodili šta trebamo da kupimo i nadam se da ćemo u skorije vreme, kroz nekoliko godina, moći da probamo vino od te naše loze koje smo poklonili. Ovo je moja ćerka Verica, ovo mi je snaja Anita, ovo mi je unuka Miroslava i Jovan, unuk najmlađi. Vidi se da je Tina stup svoje porodice. Delovali su baš veselo i vidi se kako voli jedni drugi. A vi ste ovde nešto svašta spremili lepo. Evo, izvolite da poslušte se. Je li ovo prava sremska trpeza? Jest. Prelepo je sve. Oduševljene šarolikom ponudom, dame su jedva dočekale da se posluže ovim sremskim đakonijama. A šta su ove kuglice? S čim je ovo? To su kuglice sa sirom i semenkama. To ima brusnice koliko vidim. Ima i brusnice, da. Zvuči ukusno. Probala sam kuglice sa sirom, brusnicom i kikirikijem. Bilo je savršeno, neobično ukusa, ali lepo. Ova pita sa čim je? Mm-hmm. Sa zeljem. Sa zeljem, prava. Sremačka. Ja ću uzeti ovaj rolac. Je li on ljut, Slobodno. Pošto vidim da ima... Nije ljut. Dobro. Valja ispoštovati trud domaćina. Pita sa blitvom je bila fenomenalna. Slavni rolac je bio prelep, preukusan. Kruškica vam je prelepa. Moram priznati da prvi put probam ovako nešto. Jeste vi to spremali? Ja sam spremala. A pored oraha šta ima još? Sira. Zanimljiva slatko-slana kombinacija, baš kako Sremci vole. Videla sam da ima oraha, ali nisam znala šta je još u njoj. U stvari bilo je sira. Kako su krenule, reklo bi se da je gošćama baš sve po volji. Ja jesam probala trojicu sa sirom, domaći ajvar i kajmak. Spoj savršenstva. A pogača? Pravo, ona naša srpska domaća. Jeste. Pa ja to uvek moram probati. Samo napred, Miro, zato i jeste tu. A ova slaninica, baš je ona prava sremska? Jeste, to je od mangulice. Poseban specijalitet. Na stolu je bilo dosta njihovih proizvoda. Ja sam probala slaninicu od mangulice koja je stvarno tako mekana. Klizin iz grlo. Dok su gošće sa uživanjem mezetile, Anita ih je ponudila osveženjem što su one naravno prihvatile, već merkajući slatkiše. Ja bih probala ovaj kuglov. Obavezno. Upravo po tome je domaćica i poznata. Pogledajte kako je lepo. Šta je ovo? Višnja ili malina unutra? Višnja. Lep i čini se vrlo ukusan slatkiš. Kuglov je bio osvežavajući i jako ukusan. Da li je neka dama za tortu? Može da se proba. Pa kako to da ne probate? O, prelepa torta sa malinama. Prelepa, pa bi se valjalo zasladiti. Torta je stvarno fenomenalna, božanstvena. Tu je bio spoj malina, onako baš bogato, i kore od belanaca. Krem je bio fantastičan. Sve pohvale za tortu. Ne krijući oduševljenje Tininim umećem, devojke su se zaista potrudile da isprobaju od svega pomalo. Vidi se da je Tina odlična kuvarica. Sve je bilo vrhunski.
Vrhunski, pa su dame sad već spremne za pokret. Pročeskale su sa domaćinima, okrepile se od puta i mogu na izlet, na koji će ih povesti Aleksandar Milovanović iz turističke organizacije IRIK. Želim vas pozdraviti ispred turističke organizacije opštine IRIK i moje dame, ja vas sad vodim u jedan provod, jedan izlet. Šestorka je srdačno pozdravila domaćine i raspoloženo krenula ka kombiju. One će sa Aleksandrom u obilazak, a Tina, kako redi nalaže, u kuhinju. U pomoć je pozvala sestričinu Danijelu, a prvo što se sprema je supa, rimflejš, sos. Predjelo za ovakvu priliku nazvano Stara Panonija. To je naše pravo sremačko jelo koje stvarno u ovom kraju se često kuva. Pa će tako biti i danas. Ti seci tu šangarepu i taj celer. Pomoćnica se brže bolje prihvatila povrća, a Tina će da se pozabavi mesom. Meso je junetina i živinsko. I jedno i drugo ide u lonac, a odmah za mesom na kuvanje stiže zelen i šargarepa. Ovo što sam ja iseckala, ćemo i to u supu staviti ili u sos? U sos. Dobro. Da vidimo. Celer i šargarepa idu u šerpicu, pa kad se prokuvaju, usitne se sa štapnim mikserom. Sad ćemo da dodamo malo paradajza. Malo se prokuva i još malo ćemo ga izblendirati. Sve jasno. Supa je umeđu vremenu proceđena i vraćena na vatru. Tina joj dodaje pola kašike soli, a potom i malo suvog začina. Supa sad kad provrije, onda zakuvaću rezance ove. Domaće, naravno. Evo vidite kako je, to je prava domaća žuta od domaći jaja. Dakle, supe nema ako nema domaći jaja. Slažemo se. Rezanci će u supicu, da se neko vreme lagano kuvaju i to je sve. Predjelo, tradicionalno za ovaj kraj, čas posla spremno. Kako se poseta Tini i njenom Irigu ne može zamisliti bez obilaska porodične vinarije Kovačević, tako dame, predvođene Acom, stižu do zdanja nekadašnje Fruškogorske, vinogradarske i voćarske zadruge u kojoj ih dočekuje Jovana Stojković. Dobrodošli u vinariju Kovačević. Ono što želim da vam kažem jeste da se danas trenutno nalazite u jednom od najstarijih podruma u Srbiji. Ovo je čak podrum koji je osnovan 1930. godine, tada je i zvanično otvoren. Nekada je bio jedan od većih podruma u staroj kraljevini Jugoslaviji. Nažalost, u nekom periodu došlo je do zastoja i do zatvaranja podruma, ali Miroslav Kovačević, inače vlasnik vinarije, je prosto želeo da sačuva tu priču i uspeo je da renovira ovaj objekat. Inače, ono što moram isto da kažem jeste da ta neka priča se razvijala zaista onako od davnina kod njih u porodici. On je i sam treća generacija vinara i svo svoje znanje upravo nasledio i od Tine i od njenog supruga. On je samo nastavljao da razvija tu priču. Evo, osposobio i ovaj podrum koji je onako i bio u poprilično lošem stanju, vratio mu stari sjaj i nastavio je ovde priču proizvodnje vina. Posebno mi je oduševila priča o gospođe Tininom sinu i nastavku tradicije njihove porodične. Ceo ovaj podrum fantastično izgleda. Ovo je u suštini zaista jedan od najpoznatijih vinarskih krajeva. Ovde mi grožje gajimo još zaista od davnina, još iz vremena Rimljana. Čak i Marcus Aurelius Prob bio jedan od prvih koji je i doneo zasade vinove loze ovde na Frušku goru. Trudimo se i da očuvamo tu tradiciju i da spojimo i taj istorijski moment, da sačuvamo vinsku kulturu, ali opet da nadovežemo i na ovaj moderan deo naše proizvodnje danas u vinariji. Imamo zaista različitih sorti grožđa ovde na Fruškoj gori i u našoj vinariji i proizvodimo razne stilove vina, od belih roze, crvenih, penušavih vina, pa čak i nekih vina koji su ćelibarne, narandžaste boje, za svakog ponešto. Ovde me je naravno oduševilo kada sam videla da dolazim u posetu vinariji, to smo donekle očekivali, s obzirom da je gospođa Tina naša drugarica. Jel ovo od prošle godine leži, vidim da su sve ove bačve zatvore, a ovo čeka da se puni. Jeste, tako je, tako je. I u ovim manjim bačvama, to su vam takozvane barik bačve, to je francuska tehnologija proizvodnje burića. Isto se proizvode od hrasta kao i velike bačve. Sad, šta je tu caka i šta je razlika? To drvo se nagovaraju
sagoreva iznutra plamenom kada se pravi bačva i onda posle kada se sipa vino na odležavanje, sve tanine i arome vino bukvalno dobije iz bačve. Pažljivo slušajući Jovanu, devojke su zainteresovane došle do prostorije gde su smeštene 4 amfore uvežene iz Gruzije, da otkriju kako nastaju ta takozvana ćilibarna vina. Negde ova tehnologija je i najstarija, no pre oko 7000 godina, kada su ljudi počeli da proizvode vina, baš su se pravile na ovaj način u amforama. Uzima se bela sorta grošća, u amforu unutra se smešta zajedno grožđani sok sa pokožicom od grožđa. Inače, vino prima boju iz pokožice same i onda se dobije ta ćilibarna, onako zlatno-žuta boja sa primesama tih narandžastih niti, kao kod ćilibara. Tu fermentira sve na prirodnim autohtonim kvascima, negde sve zajedno bude oko 6 do 7 meseci. Nakon toga vino odležava u barik bačvama o kojima sam vam takođe pričala oko 2 godine da bi poprimila opet i tu malu aromatiku iz samog drveta i da bi samo vino kasnije bilo kompleksnije. Na mene se ostavili utisak one ukopane amfore. U amforama se nalazi grožđe, tu sazreva, vrenje se vrši u zemlji i mislim da je to ono pravo. Zadovoljne ovom posetom, devojke su se pozdravile sa Jovanom i sa Acom u društvu polako krenule dalje. U kuhinji Kovačevića već se počelo sa pripremom zlatnih ruku, što je drugo ime za... vrat u kupusu. Za početak dame u 4 ruke seckaju povrće. Tikvice, šargarepu, papriku, zelen, sve to ide u dublju posudu, zatim... luka stavlja. Posle luka, evo i malo soli, pa mešavine suvih začina. Sad mećem bibera malo. Evo, 2 kašičice. Začinjeno povrće se lepo izmeša i potom prebaci u veću tepsiju. A to još nije sve. Malo slaninice. Metem isto, to je od mangulice. Da vidimo sad. Na list kupusa, prethodno usoljenog, ide vrat mangulice. Opet malo slaninice. I isto toliko sitno seckanog crnog luka. To se smota kao paketić i ređa preko povrća. Pored Tine, Danijela sprema pire krompir po standardnoj recepturi. Kuvani krompir se malo posoli i sa dodatkom putera štapnim mikserom umuti u pire. Domaćica, evo, svoj deo posla privodi kraju. Vrat u listovima kupusa, pojačan slaninom i lukom, je spremno umotan i poređen preko povrća. Za kraj se nalije vodom i može u rernu. To je to, zlatne ruke spremne. U obilasku Iriga Tinine drugarice predvođene Acom stižu do Doma kulture, u kome je smeštena biblioteka čuvene srpske čitaonice. Najstarije građansko čitalište u Srbiji osnovano je pre više od 180 godina, na što su i Rižani s razlogom ponosni. Ispred ove po mnogo čemu značajne ustanove kulture, dame dočekuje direktorka biblioteke Vera Nonković. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, moje dame, dobrodošle. Vi ste došle u biblioteku koja se zove Srpska čitaonica u Irigu, koja je najstarije čitalište u Srba. To je specifična jedinstvena biblioteka, po čemu, vidite, ovaj naziv starinski, zadržala još od svoga osnivanja. Od 1842. svečano je počela sa radom. Ova zgrada u kojoj mi jesmo nije prvi dom Srpske čitaonice. Nažalost, čitaonica je delila sudbinu našeg srpskog naroda i stradala je i u Prvom i u Drugom svetskom ratu. Tako da je ceo knjižni fond iznet na ulicu, ispaljen i sve od starih knjiga i rukopisnih iz doba još turskih vremena nestalo je u požaru. Izgubio bi se i svaki trag, pisani trag, da jesmo najstarije čitalište u Srba, da nije sačuvana ova knjiga koja je poklon Gligorija Vozarovića. On je jedan od prvih izdavača, rodom odavde sa Fruške gore, Ležinirac, koji je napisao posvetu, datirana je 20. februara 842. godine, da on novo osnovanom čitalištu poklanja nekoliko knjiga, među njima i ovu. Na našu sreću, ona je sačuvana, vraćena posle ratne strahote i eto, ostao jedini pisani trag da je biblioteka tada postojala.
Irig je mnogo ranije postao svojevrsni centar pismenosti budući da su u njegovoj okolini još krajem 15. i početkom 16. veka podignuti brojni manastiri, a u 18. dobio je epitet prvog srpskog akademskog grada i to zahvaljujući jedinstvenoj u nas Guslarskoj školi. U Irigu pri manastiru Novo Hopovo postojala takozvana slepačka akademija. Guslari, narodni pevači, uglavnom su bili slepi. Zato što slepi ljudi nisu bili sposobni za fizičke poslove, a oni su nekako morali da se prehrane i izvor sredstava su nalazili tako što su pevali na vašarima, na crkvenim saborima, pevali narodne pesme i za to bili nagrađivani. Onda su se s jeseni pre zime okupljali oko manastira, razmenjivali međusobno blago, odnosno pesme, kazivali jedni drugima. Drago mi je što sam u ovako prelepom zdanju, među ovim prelepim knjigama. Uživajući u verinoj priči, dame su saznale da ova biblioteka baštini brojne, vrlo vredne i retke naslove, među kojima se posebno izdvajaju crkvene knjige iz perioda takozvane Iriške kuge, koja je pre više od dva veka prepolovila stanovništvo ovog kraja. Ovo je malo, takozvano kužno evanđelje, znači iz vremena kuge, iz 1738. godine. I ono što je jako važno, sveštenik koji je tada bio, Stefan Vežilić, je zabeležio da ako ova knjiga nekada nestane, izgubi se, što se dešavalo zbog ratova, zbog seoba, da ona bude vraćena u Uspensku crkvu na časnu trpezu. Pretpostavljamo da ovo je bilo najvažnije evanđelje, da ga je sveštenik nosio sa sobom, zato što je malih dimenzija kada je pričešćivao bolesne na samrti. Ovo je drugo koje nije više tako reprezentativno jer su ga uništili. Malo je mlađe od ovog. Pretpostavljam da su prvu koricu isekli jer je na njoj bila vredna ikona i ovako vidite srebrom, što kaže naš narod u narodnim pesmama, okovano. Ali to je nama i dalje vrlo važan dokument iz tog perioda kužnog. Dame nisu propustile priliku da malo bliže pogledaju pa i prelistaju predstavljena im evanđelja, iskreno oduševljene svime što su čule i videle. Do sada u životu nikada nisam videla stariju knjigu. Osjećaj je neverovatan kad pipnete taj papir i knjigu koja je toliko stara. Ja vam želim sreću u daljem takmičenju, da uživate u našoj lepoj hrani, u ovom lepom fruškogorskom vazduhu i naravno fruškogorskim vinima. Hvala vam. Hvala i vama na izlaganju. Hvala vam. Šarmantna direktorka je lepim rečima pozdravila gošće koje pune utisaka napuštaju Dom kulture. U kuhinji njihove domaćice već se počelo sa pripremom deserta, slatkih oblandi, kojima je Tina za ovu priliku nadenula ime Put za Carigrad. Prvo se sprema fil. Ajde i seci smokve, sitnije onako. Pomoćnica secka smokve, domaćica se sprema da na pari umuti 6 belanaca sa medom, šećerom i sokom od jednog limuna. Da bi bilo lepše ili se lepše ulupa. Mikser radi svoje, pa su belanca posle nekoliko trenutaka umućena. Sada treba da stavimo orase i smokve. Za to je zadužena Danijela. Evo seckanih oraha i smokava, pa onda i još jedne ture mućenja. Tako je fil spreman. Pomoćnica je ovim svoj posao u kuhinji završila. Hvala ti što si mi pomagala. Hvala mi, drugi put. Srećno na takmičenju. Tini je ostalo još samo da nafiluje oblande i to je sve. Sa ovim putem u Carigrad spremna je i kompletna finalna trpeza. Pošto su obišle Irig, Tinine saputnice su odlučile da se malo osveže pred poslednji ručak sezone i naravno proćaskaju o prethodnim nedeljama druženja, putovanja i kuvanja. Mislim da ćemo mi ovo druženje, Boga mi, nastaviti. Hrana nas je spojila, a emocije će da ostanu dugo. Da li ste razmišljali na početku kad smo kretali u ovo da će nam biti ovako lepo? Pa ne. Ne. Ja sam mislila da će biti, želela sam da bude tako. Dobro je što smo se združili iz svih krajeva Srbije, ove naše lepe Srbije, da razmernimo neka iskustva u kulinarstvu i da primenimo posao u našoj kuhinji. I koliko smo pevale i koliko smo se smejale. Da. Dame su za ovo vreme postale prave prijateljice, koje spajaju i zajedničke uspomene. Pa nema sumnje da će tako biti i u buduće. Evo, ja vas pozivam za ljubičevske igre da se opet okupite u mom domu, da mi budete gošće.
A ja vas pozivam da kod mene dođete na zimu, na Kopaonik. Na gondolu. Na kuvano vino, na grejanu rakiju i suvo meso i vožnju gondolom. Takav predlog je teško odbiti. Svake nedelje idemo jedna kod druge da gledamo emisiju i da uživamo. Jel se slažete? Slažemo. Dajte ruku. Dogovor je pao uz zajednički pozdrav i naravno pesmu, koju je po običaju započela Goca. Hajde idemo rado, hajde idemo dušo, hajde idemo bela rado, dole do Morave, da vidimo bela rado, kako čamac plovi. Bravo! Aplauz za sve vas! Aca je podsjetio raspoloženu ekipu da je sada već vreme za pokret. Devojke lagano pune utisaka kreću ka domaćinstvu Kovačević, gde su na snazi poslednje pripreme za ručak. Snajka Anita je sto skoro već postavila. Sivi stolnjak, žuti podmetači, dva buketa roze ružica i dve sveće baš u skladu sa ambijentom. Zanimljiva dekoracija, čaše i esceg, naravno. I pored svega toga, današnja domaćica je pripremila još jedno iznenađenje za svoje drugarice. Drveni ram za slike u obliku srca sa posvetom za svaku od njih. Tu su i jelovnici i neizostavne kartice za ocenjivanje. Sve po planu i na vreme. Aleksandar je džentlmenski dopratio Tinine drugarice, poželevši im lep provod do kraja dana. Zadovoljne, one su pohitale u trpezariju da se što pre smeste, a prvo što im je privuklo pažnju bili su upravo poklončići od domaćice. Evo vidite šta smo mi dobile od naše Tine. Mislim da je tu neka posveta, hoćemo da pročitamo o čemu se radi. Može, može. Naravno, da čujemo. Draga moja prijateljice, veliko hvala na ovako lepom prijateljstvu. Srećna sam što sam te upoznala. Ovo samo govori koliko je Tina pažljiva i koliko je zaista jedna divna osoba. Ovaj poklon ćemo čuvati dugo. A meni je napisala, nijedno prijateljstvo nije slučajnost, kao ni ovo naše. Srećna sam što si postala moja draga prijateljica. Da, najviše od svega nas je emotivno dotaklo kad smo videli poruke gde nam je Tina napisala svakoj ponaosobno kako je mislila o njoj. Ja ću u mom srcu uvek nositi ovako jedno lepo prijateljstvo. Možemo da pogledamo što je ona nama spremila sada. Samo napred. Jelovnici su ispred vas. Predjelo. Stara Panonija. Pošto je nekada ovde bilo Panonsko more, znači nešto... Pliva u vodi. Pliva u vodi. Ako mislite na ribu, nije. Možda je neka supa. Bravo, Goco. Pored ostalog i supa prava vojvođanska. Glavno jelo zlatne ruke. Pa naša domaćica ima zlatne ruke, možda i nešto punjeno. Blizu. Nekog mesa zasigurno ima. Biće i mesa. Verovatno ima nešto uvijeno zašto su potrebne spretne ruke. Može i tako da se kaže. Poslastica put u Carigrad. To je najverovatnije neki starinski kolač. Starinski jeste. Neka baklava. Nije baklava. Vidjet ćemo, hoćemo li da pređemo na ocenjivanje sada? Hoćemo. Izvolite. Dame su spremno pootvarale svoje kartice da upišu prve ocene, one za dobrodošlicu, ambijent i već pohvaljenu dekoraciju stola. Kako su završile, tako je sa korpicom stigla Tinina unuka Miroslava, koja će danas kartice sa ocenama bakinih drugarica čuvati na sigurnom. Ona je svoj prvi zadatak za danas obavila, a domaćica u kuhinji već počela da servira predjelo. Pored rimflejša i sosa, tu je i ono što je Goca predvidela. Supica! Moje predjelo je spremno za posluženje. Topla supa sa domaćim rezancima, kuvano juneće i pileće meso, šargarepa i krompir uz dodatak paradajz sosa. Predjelo Stara Panonija stiže na sto. Jao, divno je ovo. Ipak je supa. Da, ipak je supa. Da se da smo pogodili. Kako smo mi pretpostavili. Hvala. Hvala. Predjelo je bilo jako lepo aranžirano, baš onako pravo, sremački. Ja mislim da su rezanci domaći. Jesu. Domaći nego šta? Supa je odlična. Ukusna. Ne previše masna, dobro začinjena, sa lepom bojom. Sve kako treba. Predjelo je bilo ovog puta po mom ukusu. Ono što sam preželjkivala, supa.
domaći rezanci, baš onako po mom ukusu posoljena i začinjena. Meni se jako dopalo i povrće kao dodatak. Kod nas se u Šumadiji to zove rimfleš i mi ga svi rado jedemo. Drugarice, što mislite vi, koji je ovo sos, od čega je? Ovo je paradajz sos. Tako je, sos je od paradajza, ali ima i celera i šargarepe. Sos je divan, ali ja ipak sam za varijantu rena sa ovim barenim mesom. Mi smo svi navikli na ren, ali i ovaj sos je dobar. Mislim, ipak smo u Sremu, to je malo drugačije, ali lepo se slaže sa ovim mesom. Sa origanom i sa još nekim dodatkom. Jeste, ima origana, to sam osetila. To teško, jer origana nema. Ali to, naravno, gošće nije sprečilo da uživaju u ovom toplom predjelu koje je obavezno u kući Kovačevića. Drugarice, ako smo završile sa predjelom, da ocenimo. Zadovoljne Tininom starom panonijom, devojke upisuju i drugu turu ocena za danas. Tako će do kraja oceniti glavno jelo i poslasticu, vodeći računa o poreklu i originalnosti svih namirnica, te o načinu na koji su one iskombinovane, pripremljene i servirane. Devojke su i ovu obavezu završile, pa stiže mala Miroslava da još jednom pokupi kartice sa ocenama. Kako je ona otišla, gošće su se osvežile i nazdravile iščekujući glavno jelo koje domaćica upravo servira. Na tanjer prvo ide vrat od mangulice u kupusu. Uz njega ću dodati pire i krompir i ajvar. Evo ajvara, a potom i pirea. Za dekoraciju je tu čeri paradajz i malo peršuna. Evo sada preko pirea još malo povrća koje se peklo sa mesom. To je to! I moje glavno jelo je spremno za posluženje. Spremno! Kao jedan od specijaliteta kuće, vrat mangulice u kupusu sa povrćem, pire krompirom i domaćim ajvarom pod imenom Zlatne ruke je upravo poslužen. Na prvi pogled izgleda kao jedna velika sarma. Da. Zaista liči na sarmu, mada nije. Glavno jelo, Zlatne ruke. Nešto što se s ljubavlju mota. Čini mi se po boji bih rekla da je junetina. Junetina nije. Ja ne mogu da prepoznam koje meso. Ali je preukusno. Jeste. To je i najvažnije. Ja mislim da je svinjsko meso. Ja mislim da je svinjsko. Svinjsko jeste, preciznije, od mangulice. Glavno jelo je bilo jako interesantno, jer smo svi naučili da u kupusni list ide mleveno meso, odnosno da je sarma, a u ovom slučaju je bio komad mesa u kupusu, što sam sada prvi put videla. Ja sam jednom jela sremačku sarmu koja je bila bukvalno kao dve pesnice. Jedna sarma po jednom čoveku za obrok i dodavalo se isto ovako krompir. I to je bilo divno. I šta još? U Bosni dodaju u ovakvoj sarmi, ali sa mlevenim mesom, dodaje se i krompir, ali ovde ga ja ne vidim. Krompir je ovde prilog toj takozvanoj sarmi. Da li se sećate da nam je Tina pričala da oni čuvaju i onu čuvenu sortu svinja, mangulice. Ja mislim da je meso baš od tih svinja. Pogodili ste. Meso jeste od mangulice. Kako god lepo je. Preukusno je. To je jedna vrsta svinja, mangulica, koju prvi put jedem i koja je jako lep ukus. Izgleda da je gošćima sve sa tanjira baš po volji. Ajvar je vrhunski stvarno. To jeste. Meni je baš ukusan, ja volim da ukusam. Nije sam mlevena paprika, nego je seckana, odnosno cepkana. Cepkana. Pa baš naša Tina ima zlatne ruke. Dame su još jednom demonstrirale odličan apetit hvaleći Tinino umeće. Glavno jelo po meni je bilo odlično. Ako smo završile, hoćete da ocenjujemo? Može. Može, ako smo završile. Izvolite. Dame su se složno prihvatile olovaka da ubeleže ocene i za ovaj specijalitet kuće Kovačević. Stiže sada i Miroslava sa korpicom. Tinina unuka je i ovaj put bila na visini zadatka. Pa njena baka može da servira za danas i ovu sezonu poslednji desert. Na dasku za serviranje prvo idu dve oblande, potom tri kolačića od keksa, oraha i šećera, koji liče na jagodice. Zatim... tri borovnice. Evo ih, sad i sveže maline. Posle njih i ribizle i to je to. Baš lepa poslastica. Oblande sa orasima i smokvama, pojačane kolačićima u obliku jagoda i crvenim voćem. To je taj put za Carigrad, koji Anita upravo iznosi pred dame. Hvala. Hvala. Od štrudle nema. Nema. Nema štrudle, ali je dekoracija carigradska. Jest.
Zanimljiva opaska. Dezert je bio carski, starinski, oblanda. Divan je izbor voća, kombinacija sitnog crvenog bobičastog voća, malo borovnice, ribizle, malinice. Očigledno da je Tina znala da ja volim voće. Da, da. Goca prezadovoljna. Da li su to sveže jagode? Ne, ovo je od nekog keksa jagodica napravljena. Tako je, ima i keksa. Kolač u obliku jagode sa ukusom jagode sa orasima, pun pogodak. Mislim da je ovo belanac kuvan na pari. Jeste. Unutra ima oraha. Ima, a ima i smokvi. A mislim da ima malo i meda u ovom belancu. Ima i meda. Ja iskreno moram priznati da nisam nikada ovo pravila. Dezert je bio odličan. Za mene je iskreno nešto novo. Ja takvu oblandu nisam jela do sada, nisam je ni pravila. Bilo je odlično. A ova oblanda je tako onako hrckava. Lepa je, nije opuštena, baš je fina. Ja sam prezadovoljna. Carigrad na tanjiru divan. Pune komplimenata i za poslasticu, devojke su se pošteno zasladile i spremne su da upišu poslednje ocene za danas i ovu sezonu, nakon čega i domaćica može da im se pridruži. Pre nje, evo još jednom male Miroslave sa korpicom. To je to, ocene upisane i pokupljene. Sada se čeka samo domaćica koju dame naravno dozivaju pesmom. Divan je kićen i srem, lepo je živet u njem. Sremica zdrava ko dren, sladak je poljubac njen. Srem, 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 divan je... Pravi izbor pesme za domaćicu, zadovoljnu načinom na koji je ugostila svoje prijateljice. Lepo se osjećam, ali mi žao sada. Prosto da ćemo se razići. Mi ste lepo večerala, jer vam povolji moja večera. Divno yes, je bilo. Divno, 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 divno zaista. Prezadovoljnim damama Tina i njena kćerka su prvo podelile poklon pakete prijatelja serijala, koje dobijaju sve takmičarke. Dobile smo divne poklone od prijatelja serijala, sve ono što treba domaćice u kuhinji. Gošće su jednako obradovali i darovi porodice Kovačević, liker od oraha, cegeri sa imenom ove emisije, penušavo vino i ajvar. Da, dobili smo poklone od gospođe Tine koji predstavljaju sve ono čime se oni bave. Jednostavno predstavljaju ono njihovo najbolje. Lepo smo se družili. Lepo smo se i proveli, a Boga mi i najeli. Raznoliko je bilo, svega je bilo. Zaista je bilo svega. Dame su se družile, putovale, gostile i kuvale. Sve smo mi iz različitih krajeva, sve mi imamo neka svoja jela. Hrana nas je spojila, prijateljstvo i drugarstvo će da nas održi. Neka bude tako. Divno smo se družili, pevale, upoznale, šetale, razmenjivali iskustva divne. Dirnute devojke nisu mogle da sakriju suze zbog skorog rastanka. Pa, Miro, suze radosnice. Ili? Ne volim rastanke, prosto. Ja rastanke ne volim, svi rastanci mi mnogo teško padaju, a možda zato što se jako brzo vezujem za ljude. Opet su me savladale emocije. Bilo je emotivno. Kao specijalno iznenađenje večeri, pobednicu će proglasiti dvoje sjajnih pevača. Mina Kostić i Nikola Rokvić. Nismo mogli da prepostavimo da će doći Nikola i Mina. Sve ste bile sjajne, ne znam još ko je pobedio, ali evo ovako, ja ću vam dati zahvalnice za učešće u ovom serijalu, tako da krenut ću od naše drage domaćice Tina Kovačević. Za njom su zahvalnice dobile i sve ostale. Slađa, Slavica, Vesna, Mira, druga Slađa i Goca. Ova zahvalnica meni mnogo znači. Lepo uspomena i jedan pečat na dosadašnji moj trud. Ovo je nešto što će da se pamti do kraja života. Sinoć kad sam prošao mojom starom ulicom, pred lijepu sam kuću stao. Zadovoljne, a pomalo već i uzbuđene pred proglašenje pobednice, gošće su se uživajući u muzici i pesmi baš lepo opustile. I ova muzika je bila divna za kraj, razveselila nas je. Mladi Rokvić je tako bio divan. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, volao sam ju.
Začekajte me, nemate, ovo je moja kuća, živjela sam tu. Ovo je moja draga, volao sam nju. Ona čekaj mi što mi uze sve. Skiti se, čekajte me, nemate, skiti se, čekajte me. Lepo smo pevali, uživale u muzici koju je izvodio Nikola Rokvić. Potom je mikrofon preuzela Mina, koja je dodatno zagrejala atmosferu jednim od svojih najvećih hitova. Mina je bila divna, podigla je atmosferu, tako da smo se veselili i baš nam je bilo prijatno. Lično ovako moja pesma koju posebno volim i vrlo rada je pevam. To je sve od nas. Večeras nema pobednice. Sve ste bile sjajne. Uopšte nisam razmišljala koja od svih nas bi mogla da bude pobednica. Sve smo mi pobednice. Jeste, naravno, ali ipak samo jedna zaslužuje zvanje najbolje. Jedva čekamo da čujemo ko je pobednica. To će za nas biti baš iznenađenje. I jedva čekamo da vidimo ko će to biti. Kucnuo je čas. Pobednički ček na 200.000 dinara pripašće Slađani Jončić. Glasovima svojih drugarica pobednica ove sezone serijala Kuhinje moga kraja je Slađana Jončić iz Sumrakovca, koja nije mogla da sakrije iznenađenje. Iznenadila sam se iskreno, prezadovoljna sam, osjećaj je fantastičan. Još ne mogu da shvatim da sam ja pobednica. Hvala svima, hvala mojim drugaricama, hvala produkciji. Jedno veliko hvala. Slađanini specijaliteti, gostoprimstvo Jončića i obilazak Sumrakovca su na dame ostavili najjači utisak, pa su joj sve od srca čestitale na pobedi. Pa pobednica je bila moj favorit. Ja mislim da sam podjednako srećna kao i ona. Baš volim što je pobedila. Nagrada je otišla u prave ruke. Divna je osoba. Sve dame zaslužuju pohvale. Slađana jeste pobedila, ali će svih sedam ovu gastroavanturu pamtiti kao posebno iskustvo u životu. Dan za danom, destinacija za destinacijom, druženje sa ovim ženama iz svih krajeva, stvarno mi je bilo zadovoljstvo. Jedno veliko, veliko životno iskustvo koje ću pamtiti dok sam živa. Veliko i lepo iskustvo koje se, kako je i red, proslavlja uz Nikolinu dobro poznatu pesmu. Devojke su proputovale Srbiju uzduž i popreko, stekle nova prijateljstva, sjajno se zabavljale, gostile i provodile. Lepo mi je svuda bio. Volim što sam upoznala sve te krajeve, ja tu nikad ne bila. Upoznala sam novih šest porodica za koje verujem da ćemo ostati u jednom lepom, dobrom prijateljskom odnosu. Nema sumnje da će biti tako. Nikada. Odličnom zabavom i u sjajnom raspoloženju uz Nikolu i Minu završava se ova sezona Kuhinje moga kraja. Do nove prilike, svako dobro i doviđenja.
Slušaj, znam da neće da pustite, ali ja moram da kažem. Evo, puštamo, kaži. Moram da kažem da je poseban utisak na mene, na moje ukućane, na moje roditelje nekako posebno ostavila ova ekipa koja nam je dala veliku podršku, veliku pomoć, velika zahvalnost produkciji i sve najbolje u daljem radu. Eto. Gotovo je sad.